Ako želite da znate ko ima osjećanja prema vama uprkos svemu, ovo je video za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje na temu nije hteo ništa ozbiljno, a onda je počeo da osjeća. Ko je sada lud za vama i šta sledi po principu izaberi kartu, odnosno izaberite grupu. Za grupu broj 1 imamo Tarot de Carlotides i ovaj prelepi dioptaz. Za grupu broj 2 imamo Magic Tarot i ovaj predivni Andara kristal i za grupu broj 3 imamo Tarot Familiars i ovaj predivni Lila Ahad. Znači ne morate da zamišljate osobu, dovoljno da poslušate vašu intuiciju pre svega i da izaberete bar jednu od ove 3 grupe, a ovo je naš video za grupu broj 2. Ja ću krenuti odmah, znači sa grupom 2, dragi moji, ajmo da vidimo ukoliko ste izabrali ovaj predivni Andara kristal. Evo malo da ga približim. I grupu 2, ajmo da vidimo grupu 2. Nije hteo ništa ozbiljno, a onda je počeo da osjeća. Ko je sada lud za vama grupu 2 i šta sledi? Nije hteo ništa ozbiljno grupu 2, a onda je počeo da osjeća. Ko je ova osoba grupu 2? Ko je ova osoba i šta se među vama desilo? Paž pehara, ovo je neko ko je imao leptiriće u stomaku, ali se ova osoba, opet petica štapova kao u grupi 1, lomila šta s tim da radi. Neko ko vas vidi kao izuzetno, ovo liči na grupu 1, ova osoba vas vidi kao izuzetno privlačnu, poželjnu osobu, želi da vam se približi, osjeća jako mnogo strasti prema vama, grupa 2, ali u isto vreme paž kraljica, možda se osjećala ova osoba kao da nije baš, kao da nije na vašem nivou. Ne mislim intelektualno, kao da nekako, kao da je, eto vidi, ona je kraljica ili on je kralja, vidi kako sam ja. Jel? Ili kako sam ja. U tom fazonu. Kao da se osjećala da ne može do vas da dobaci grupu 2. Nije hteo ništa ozbiljno, a onda je počeo da osjeća. I ova osoba je zapravo skrivala sve vreme koliko vas želi. Znači, ovo je neko ko nije skupio hrabrost da vam priđe. Vi ste možda osjećali, kad god sretnete ovu osobu, ja ne vidim gde ste se sreli, to ne vidim. Vi ste osjećali da postoji neka simpatija, ali ova osoba, i to je bila vrlo neka skromna komunikacija sa ovim pažem pehara, sa ovom osobom, jel? Ništa previše otvoreno, ništa previše neki sad korak da je ova osoba napravila ka vama, nije grupa 2. Krila je koliko vas želi i kao da je konstantno sebi govorila da ona ne može do vas da stigne, da ne može da dobaci, da ona ne zaslužuje vas, da ste vi super, ovakvi, onakvi, a ona je eto samo kakva je, jel? Bez, kako da kažem, prosto se osjećala inferiorno u odnosu na vas. I onda je, kao da je na silu ovu želju svoju gurala po tepih, gasila i ništa nije ova osoba uradila. Šta može da se desi sa peticom štapova? Može da se desi da je kretala ka vama pa se udaljavala. Da je to vama sad izgledalo, ovo nije tipičan korak napred, korak nazad, ali jeste unutrašnji konflikt koji može u nekom trenutku da ajde evo sad ću, znači da ova osoba ne može da odoli porivu, da krene ka vama i onda posle pokušava da ugasi požar u sebi i onda se skloni. Znači može da se desi ovde, znači ovo nisu konstantni pomešani signali, ali može da se desi da je ova osoba pokušala da vam priđe i da se onda već i sama udaljila. Znači to je to, grupa 2, niste bili zajedno, vi ste videli, vi primećujete da ova osoba prosto da vas gleda drugačije, kad vas vidi osjećate da nije sve jedno, ali ova osoba nije imala hrabrosti da preuzme ozbiljnu inicijativu i da krene ka vama, nego je to, tu ste vi njoj ostali više na nivou želje, neke neostvarene želje, maštanja, grupu 2, eto. Nije hteo ništa ozbiljno, onda je počeo da osjeća ko je sada lud za vama i šta sledi. Inače, ova osoba, vrlo je moguće s ovim obrnutim asom štapova, da je neko ko i sa pažem pehara ko nije mnogo ozbiljan. Znači, jer paž je karta energija samog početka, neko ko ne shvata stvari previše ozbiljno, neko ko se možda ovde fokusira više na strast nego na neke emocije, ali imam osjećaj sa pažem pehara da se ova osoba zapravo zaljubila u vas. Eto, znači, ne vidim kao u grupi 1 da je osoba bila hladna i to ne vidim. Ne vidim, samo vidim da možda je osetila ono leptiriće u stomaku,
da ste joj se svidjeli, da je pokušala to da ugasi, da ne bi ovde, pokušala je krene ka vama pa se vratila nazad. Nije mogla da donese tu odluku. Šta još ovde mi izgleda sa peticom štapova? Kao da ovu osobu muči konstantno da ona mora nešto vama da dokaže, da mora da dokaže da je dovoljno dobra da bi bila sa vama i da negde je to je ono što ona misli da ne može. Eto, nije hteo ništa ozbiljno, onda je počeo da osjeća ko je sada lud za vama i šta sledi pustinjak. Ova osoba se možda potpuno povukla, vi sa ovom osobom ne pričate više, znači ovo je neko ko se sklonio, ko se učutao, možda je krenula ka vama i onda se samo ugasila. Ne mislim ugasilo u smislu života, daleko od toga, ali komunikacija se ugasila, ako mogu tako da kažem, i mislim da ova osoba krije koliko vas želi, da pokušava da sakrije tu želju i od sebe, naročito od vas, grupa 2, mislim da se povukla, da razmišlja o svemu šta da radi. Ajmo da vidimo šta ova osoba osjeća sada prema vama. Znači, ovo je neko ko želi, paž štapova, ovo je neko ko vas i dalje želi, ko osjeća strast, ko želi komunikaciju, ali prosto opet je na nivou paža. Opet je nešto, imam osjećaj da bih htjela da uspostavi kontakt ponovo i ja imam osjećaj da ovaj as štapova, bez obzira što je obrnuto, da je ovo ogromna strast koju ova osoba osjeća prema vama, sa kojom ne sme da se suoči, a ne sme ni vama da kaže. Ne sme sama da se suoči, naravno neće ni vama da kaže, nije hteo ništa ozbiljno, a onda je počeo da osjeća ko je sada lud za vama i šta sledi grupa 2. Sedmica štapova, ko je sada lud za vama i šta sledi devetka mača. Ova osoba ne spava noću, ne može da hendla situaciju više. Grupa 2, ajmo da vidimo šta ova osoba sad, znači ne spava, teško joj je. Šta osjeća ova osoba sada prema vama, grupa 2, vitez štapova, želi vas i dalje. Ovo je neko ko je zaljubljen u vas i ko prosto žudi od strasti za vama, znači baš onako osjeća žudnju, ali pokušava da to skloni, pokušava i dalje, pokušava da potisne, osjeća, želi vas, a ne želi da vas želi. Jako, ova tema je vrlo ovako, nije trebalo da je napiše, u stvari ko zna, možda nekome stvarno treba da čuje ovaj video. Ja obično kad uđem u tu kolektivnu energiju, prosto, ovo je verovatno tema koja je potrebna da se uradi, inače ne bih radila, jel? Kako da kažem, ja sam ovde da na neki način služim kolektivu, jel? Kroz ova čitanja, da pomognem kome treba, onoliko koliko ja mogu, da doprinesem da se stvari pomere napred. I da vi nekako koji gledate uradite onako kako jeste najbolje za vas. Ne kako ja kažem, nego zaista onako kako vi smatrate da najbolje za vas. Nekada ova tarot čitanja stvarno mogu da daju izuzetno duboke uvide i da vam potpuno, bar meni, ja kad gledam, jel, da potpuno promene percepciju, zavisi koga gledate, da potpuno promene percepciju koju imate o stvarima i samo ono kao u jednom trenutku samo se osvestite i kao aha, tu je setback, sada mogu to da uradim drugačije i samo se pomere stvari u životu napred. Dakle, grupa 2, malo sam skrenula s teme. Jako puno želje, ova osoba vas želi mnogo i ne želi da vas želi. Čak je i ovde zaljubljena u vas, ono kažem leptirići, ona to ne može da kontroliše i zato se povlači. Postavlja gard, ali onda ovde ne može da vas izbaci iz glave, želi vas najviše na svetu, ovde sa vitezom štapova ova osoba želi da vam se približi. Pogledajte, imamo as štapova koji je obrnuto, kao neću uopšte da gledam, da želim grupu 2. Kraljica štapova, divi vam se i oduševljena je vama. Paž štapova, želim neku komunikaciju, malo želim vitez štapova, ajde uradi nešto konkretno, znači vitez štapova je već, ja moram da preuzmem inicijativu, ova želja je toliko jaka da ja ne mogu više da ćutim, jel? Nije hteo ništa ozbiljno, onda je počeo da osjeća ko je sada lud za vama i šta sledi, ovo je velika strast ovde, grupa 2. Trojka mačeva, ali ova osoba se sve vreme lomila jer misli da ako krene ka vama da ćete slomiti srce, grupa 2. Imam 10 mačeva koja se ovde sad okrenula
meni ovdje izgleda da ova osoba umjesto da krene ka vama sa tom svom strašću, ona beži od vas, ona se sklanja i užasno se muči, ona sama, mislim, vama ovdje grupu 2 da vam kaže ni iz džepa, ni u džep. Evo, iskreno. Jer ova osoba sama, vi ne radite ništa ovdje, vi ste tu, vi ste harizmatični, lepi, privlačni, zračite kako zračite, ova osoba vas želi najviše na svetu, ali vi ovdje niste vi povredili ovu osobu, ovo je sve ova osoba sama uradila sa svojim hoću, neću i sa svojim ovim negativnim mislima i nešto, pa onda hoće, ali onda ne uradi ništa i pošto ne uradi ništa, sama sebi slomi srce, grupu 2. Niste vi ništa ovdje nešto odbili ili učinili, vi ste ovdje samo, kako da kažem, ova osoba vas gleda i to je to. To je to, ali ova osoba zapravo sve sama sebi radi, odnosno ne radi ništa. Nije hteo ništa ozbiljno, a onda je počeo da osjeća, ova osoba pokušava ovdje sada da zatvori ovo poglavlje, ali ne može, zato što je strast prejaka i ova osoba sve ono od čega bežimo i sve ono, kako se kaže, what you resist persists, sve ono od čega bežimo i čemu pružamo otpor postaje sve jače i jače. Jedini način da nešto, kako da kažem, da prestanemo da ratujemo sa nečim u sebi jeste da to integrišemo, odnosno to prihvatimo da je to tako. Jer onda imamo kontrolu. Ako bežimo od toga, nemamo kontrolu i to bude jače od nas. To se ovoj osobi dešava, grupa 2. Nije hteo ništa ozbiljno, a onda je počeo da osjeća ko je sada lud za vama i šta sledi. Petica mačeva, grupu 2, ja ovdje vidim neku povredu srca. Meni ovdje čak izgleda da ova osoba može da se desi, da čak krene nešto ka vama, da vam kaže svašta, da bude gruba, da to vas zaboli, da vi zatvorite ovo poglavlje. Kao da ova osoba ne može da se pomiri sa strašću koju osjeća prema vama i onda radi upravo sve suprotno. Ovo je takva sabotaža, što kažu self-sabotaž. Ova osoba tako sebe sabotira, tako sabotira ovu priču da ja nemam reči. Nije hteo ništa ozbiljno, onda je počeo da osjeća, ova osoba zapravo više osjeća strast nego baš emociju, ko je sada lud za vama i šta sledi. Imamo ovog papu, ova osoba kao da se boji ovdje da bude sa vama, da se boji šta će reći drugi ljudi, da se boji ovdje, kao da ne sme, grupa 2, da vidimo šta sledi. Imamo 6 novčića, pa dobro, kako bude radila tako će i da i bude. 3 novčića, as pehara, opa, 4 mačeva. Ne znam šta da vam kažem, grupu 2. Ova moja tema je možda nisam lepo napisala. Mislim, ne znam kako su ove karte ovako. Evo, sama sam, ne mogu kažem da sam zbunjena, meni je jasno šta se ovdje dešava, ali ovo je vrlo naporno da se čita. Zato što s jedne strane imamo, kako se kaže, leptiriće u stomaku, imamo strast, želju da bude sa vama, s druge strane ova osoba kao da to sama poriče i gazi, pokušava da pobegne od toga, ali pošto ne može da pobegne ona od toga, pošto ne može samu sebe da kontroliše, onda ona gura vas od sebe i ovdje se ponaša potpuno bez veze prema vama. Znači, bukvalno ovdje govori neke ružne stvari, govori nešto, ne mislim ružno u smislu uvrede, ali govori stvari koje mogu da vas povrede. Govore reči koje mogu da vas povredi i koje vas povređuju ovdje da bi ona vas odgurnula od sebe, da biste vi na kraju se sklonili. A u stvari vi nemate nikakav problem sa tim. Ova osoba ima problem i pravi problem tamo gde nema problema. Grupa 2, ovo je moguće da je jako bitno šta će ljudi reći, da ona zbog toga izbegla. Moguće da ste na neki način bili povezani preko posla, ovdje da je ovo bio neki kolegijalni odnos. I ova osoba nije imala hrabrosti da pokaže ovdje ljubav, da pokaže da emocije, prosto nema hrabrosti. Imam osjećaj, grupa 2, da ako je ovo neko ko se vama dopadao, a da je recimo bilo preko radnog mesta, da ste vi radili možda stvari, da ste od ove osobe dobijali mrvice i to namerno, jer je ona pokušala, ona je znači želela šta je želela i onda je sabotirala celu situaciju. Da me pitate zašto, pojma nemam, jedino zašto što mi ovdje nešto onako jeste ovaj papa ovdje koji je, šta će ljudi reći, jao, kako sad ovo, kako ću ja da se izborim, ovo je neki pritisak
pogledajte koliko ljudi oko pape, kao da su sve oči uprte u tog papu, svi me gledaju kako ću ja ne mogu sad ovo. Bez obzira na svoje srce, ova je osoba izdala svoje srce. Ova je osoba izdala svoje srce, izdala je to što, izdala je svoje emocije, bukvalno kao da je izdala svoje srce, napravila je haos ovde grupa 2, napravila je haos, i dalje vas želi, ne može sebi da oprosti sa 9 mačeva, i dalje se vraća na to, želi da krene sa vama u komunikaciju, ali ne može sa sobom da se izbori. Ja ovde ne znam šta će biti, ja vidim da je ovde i dalje tišina, vidim 4 mačeva kao zadnja karta i dalje tišina, grupu 2, a pazite ovde imamo svet, samo sekund, da moram ovo da pokrijem, imamo svet, imamo kralja pehara, znači nažalost grupa 2, ovo je neko, ovo je osoba prema kojoj vi niste bili ravnodušni, imamo kralja pehara, ovo je osoba koju ste vi možda čak i videli kao svoju drugu polovinu ovde, a i ona vas, ali ovde se ništa nije desilo jer je ova osoba potpuni fijok. Evo da vam kažem, stvarno, evo ja ne mogu da se načudim, dođe mi da bacim ovako sad sve ove karte i da ih spalim. Ne mogu uopšte da ja ovo ne razumem. Evo, dobro, možda ja ni ne treba da razumem, ali to se desilo, tako se desilo. Ovo je neko ko je apsolutno želeo da bude sa vama, imao emocije, postojala je strast, ali takve su bile okolnosti da ova osoba je mislila, jao kako ću ja. Možda je bilo neko radno mesto, možda je bio neki kolegijalni odnos, možda su drugi ljudi ovde bili oko vas, možda je čak ova osoba bila u nekoj poziciji autoriteta. Ona ne samo da ništa nije uradila, nego je na kraju ispala nekorektna prema vama, ona je pokušala da vas otera od sebe, pokušala do te mere da vas odgurne od sebe da vi je otprilike oterate u peršun i da nikad više sa njom ne progovorite, i to se ovde i dešava. Ako to nije uradila, moguće da će to da uradi, da će da napravi neki skandal ovde, da vas povredi tako da vi zauvek izbijete iz vašeg srca ili mozga misao da možda sa tom osobom nešto možete imati. Mislim da se to već desilo za neke od vas ovde. Vi ne možete da verujete i dan danas ako se ovo dogodilo, kako je mogla ova osoba tako da vas povredi, grupu 2. Potpuni fijuk. Evo, ozbiljno fijuk, i na ovo ne treba više gubiti vreme. Ja ću završiti ovaj video uskoro. Sedmica novčića, vi ste ovde očekivali, ništa se nije desilo. Prema tome, grupu 2, ja vas molim da se saberete ovde vi. Pustite ovu osobu, ovo je neko ko očigledno ima žestok problem sam sa sobom ili sama sa sobom. Saberite se sa 4 mačeva, stavite sebe na prvo mesto, otvorite vi srce za isceljenje ovde, i kad dođe vreme vi krenite napred i uživajte u vašem životu. Od ove osobe vajde nema, ovo je takav, ja ne znam, znate kad kažu ludilo mozga, ove karte izgledaju kao ludilo mozga, freak out, stvarno, tako da ne znam, baš, ali sve užasno iritantno. Nije što ne zna osoba šta, nego je sve što radi je glupost za glupošću. Znači, ovde nije pitanje šta će ova osoba da uradi, nego koji je najgluplji potez napravila do sad, jer je sve gore i gore. Znači, ne gore i gore ishod, to zapravo nema veze sa vama, nego je svaki njen potez gori od prethodnog. Znači, ima li nešto ovde što je ova osoba nekad uradila kako treba u odnosu sa vama? Evo, ja se pitam. Evo, najzbiljnije se pitam. Pa kad vam kažem da mi dođe da razbacam sve karte i da ih spalim, onda to vam sve govori. Nije želeo ništa ozbiljno, onda je počeo da osjeća ko je sada lud. Ova osoba je luda. Šalim se, ko je sada lud za vama i šta sledi? Ovde sledi vama isceljenje, grupu 2. Sledi vama da vi stavite sebe na prvo mesto. Ajde vidimo šta je ova osoba sakrila od vas. Bili smo previše mladi. Dobro. Maybe. Ne znam. Možda ova osoba misli za sebe da je bila previše mlada. Ajmo da vidimo šta je ova osoba sakrila od vas. Kaže, ne reagujem kad te ljudi pominje. Da, ova osoba je pokušavala na sve moguće načine da zamaskira, da je zapravo nije stalo, odnosno da odaje utisak da je nije stalo. Bila si najbolja stvar ili bio si najbolja stvar u mom životu. Zanimljivo. Pazite, ali ako se ovako ponaša prema nekom ko je najbolja, šta onda radi kad su najgori, jel?
Grupu 2, šta ova osoba, baš mi je čudna tema, mnogo mi je teško da čitam ovo drugu grupu, brate, ne znam gde sam. Kaže, morali smo da pustimo jedno drugo. Eto, sad se još ova osoba i pravi pametna. Koju istinu ova osoba svoju nije rekla? Da, ovo je neko ko je verovao da sa vama nešto ne može, da postoje prepreke sa papom, da ne može, onda je pokušala da vas otara od sebe, ali način na koji je to urađeno, meni je to ovako grozota jedna. Trojka mačeva, 10 mačeva, 5 mačeva. Pazite, grupa 2 da vas dođe, da vas moli sada, da ne zaslužuje ni da je pogledate. Kaže, postajem bolja osoba. Baš mi je drago. Kaže, volao bih da mogu sa tobom da podelim svoje dobre vesti. A šta biste vi volili, grupu 2? Kaže, pomažeš mi da iscelim deo sebe koji nikad nisam mislio da ću moći da iscelim. Nikad nisam osjećao nešto tako jako prema bilo kome kao što sam osjećao prema tebi. To je istina. Noću sam budan i mislim o trenucima koje smo proveli zajedno. Žudim za tobom, to je potpuno istina, ovdje ova osoba i dalje vas želi, ali džabe kad ovo je veliki majstor samosabotaže. Pokušavam da te manifestujem ponovo u svom životu, samo ti pokušavaj, možda ti nekad i uspe. Kaže, pitao sam ljude za savjet, ljude kojima verujem, pitao sam za savjet za nas. Ok, grupa 2, ajmo da vidimo, nije hteo ništa ozbiljno poverenje. Pa ovdje se postavlja velika stvar ovdje, da li vi uopšte. Ja mislim da, pazite, as pehara, emocije postoje, ali 4 mačeva opet prekid. Ja mislim čak i da ova osoba dođe na kraju da prizna da ćete vi da tu stavite tačku. Zaista mislim da ćete da stavite tačku, jer ja mislim grupu 2 da vi ovoj osobi ič više ne verujete. Tako kaže, ič ne verujete. Grupa 2... dare to be different. Pazite, papa, možda su postojale neke velike razlike među vama zbog kojih je ova osoba mislila da vaša veza ne bi bila prihvaćena. A ovoj osobi je jako bitno kako je vide drugi. Imidž joj je number one stvar u životu. Imam kartu kontrola, ovo je neko ko se užasno bojao da će izgubiti kontrolu. Znači, bukvalno je ovoj osobi bilo lakše da vas otera od sebe, da napravi haos, da vas povredi, nego da dođe i da kaže istinu. Bez kičmenjak, beskrajne mogućnosti. Grupu 2, vi treba da se otvorite ovdje za nove početke. Bože, kako grozna energija, teška. Grupu 2, žao mi je, ako ste izabrali ovu grupu, ako ste i imali ovo iskustvo, iskreno se osjećam s vama. U savršenoj harmoniji u sebi vidim, pazite, ova osoba će na kraju da prizna sebi osjećanja. Apsolutno hoće, ali tad će biti kasno, grupa 2. Tad je kasno, već je sad kasno, posle svega što je uradila, kasno je. Promjena. Da, ova osoba će se promeniti, ali je kasno. Too late. Grupa 2. Prilika. Može da se desi da će dođe po još jednu priliku, ali ja mislim, grupa 2, da ste vi sa ovim završili. Ja mislim da vi nemate više živaca za ovo. Ovo je vas toliko istrošilo da vi ovdje više nećete pogledati ovu osobu više u životu, grupa 2. Bez obzira na emocije, bez obzira što ste mislili, vi ste bili ubeđeni da je to vaša srodna duša, da je to vaša druga polovina. Vi ovo, pogledajte ovdje, 6 pehara. Ova osoba će doći u nekom trenutku, želeće da radi na odnosu, pokucat će ponovno na vaša vrata. I šta će dobiti? Želi isceljenja, šta će dobiti? Sad ćete vi nju da pustite da čeka i da se suši i da visi onako kako je ona pustila vas. U grupu 2, kako čitanje. Ok, molim vas, pišite da li rezonuje, ako hoćete, ako nećete, možete da ostavite srce u komentaru, ako vam rezonuje, baš je teško, baš je, treba će mi reset posle ove druge grupe. Ja vam želim sve najbolje, želim vam puno hrabrosti, puno ljubavi, puno sreće u ljubavi, naravno najviše ljubavi prema sebi. Vi znate da ja kad radim ova videa, kao što vidite, sve karte izvlačim pred kamerom, ništa nije, ne bih sama ovakvu energiju namestila ni da želim, stvarno, niti bi znala kako da je namestim, Bože me sačuvaj.
Želim vam najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam svima na pažnji, hvala vam svima na podršci. Posebno se zahvaljujem svima vama koji ste članovi ovog kanala i koji me podržavate kroz to članstvo. Hvala vam do neba. Ako i vi želite da moj rad i moj kanal podržite, kroz članstvo možete da kažem, pridružite kanalu tako što ćete da kliknete na opciju Join ispod naslova ovog videa. A ako ovo jeste vaša priča, ako vam rezonuje i imate potrebu da uzvratite na neki način, a ne znate kako, možete da iskoristite opciju Super Thanks koja je isto negde ispod naslova ovog videa. Mislim da je to nešto u obliku srca. Sve najbolje vam želim, beskreno vam hvala na podršci, držite se Grupa 2 i vidimo se ponovo u sledećem videu.